I dobar dan ljudi, evo vidite, mi smo napravili jedan veliki ukras, vidite, jako dobro gleda. Evo, ja ću vam vidjeti. Znači, evo u game-u smo, Evo, sad ću vam pokažem. evo vidite u game-u smo. Samo da vidimo da li ponovo, da li će ponovo da radi. Dobro je, vidite sad radi, sve se vidi. Popravili smo tablet. Sada, ovako i Vidite, imamo slike, baklje, neki. Ali najluđa stvar je ovo fontana gore. Znači mi smo počeli da pravimo samo... Pokušamo napravimo tobogane. da, I to da snimamo, ali ja ne igra, onda sam Miloš slučajno stavio lavu ispod vode. Ta lava je lepo curila, onda smo probali napravimo druge tobogane tu pored sa vodom. da. Ali, kako se zove, da. Oni su ispali, oni su dobro ispali, samo što su bili ovako blizu, onda smo ih mi pretvorili u... Da. I mi stavio sam glavu, možda ne vidite. Da. Hoći da upecam ovo gore. Ne možeš. Evo vidite. I sad si iskušio sliku, bravo. Pa mogu da popravim. Nisam znao da tako. Ovdje. Ubrati Grotekitu, je znate? Ma, igrao sam to. I mogu da vam pokažem koji je zavod. Ej, to Vidite? Ajde sad da vam pokažemo baš sve. Siđemo dole. Evo, ja sam mislio da stavimo u glowstone. A ja sam Nikola, povećaj tamo gore. Ne, da povećaj se. Evo vidite, stavio sam dijamante. Evo vidite, ja sam ovo... Glowstone, malo... Ja sam se zapalio. Imamo vodu. Bre. Gore, smanji sve. Miloše. I sad iste lave. Evo sad će još bolje da bude kad padne mrak, moj svjetluće glowstone. Imamo ovdje žar kamen gore isto. I zio tako naredite. Mogu da stavim napitak za noćni vid, to je super. Samo da ga naredite. Napitak s vodom. To Miloše gori. Vidljivosti. Otrovni napitak regeneracije, dobri za zaštitu i vatre napitak, otrovni napitak za brzinu, napitak... Od 8. Evo. Ne treba da se brinete, ovo će biti osiguranje za sve nas. Mislite da sad video i plaći. Evo mogu ja da vam zoomiram da Sada se niko ne može da ode ukoliko obe strane nisu prisutne. vidite kako izgleda. I nadam se da vam se svidio video, ali meni se ovo puno sviđa. Da, jako je dobra. I sada vidimo se vrlo uskoro. Ćao!